ciklu, vidi. Radio Vukovar. Ne bi verovao šta sve ima unutra. Evo, recimo, ovde piše 15 jabuka, 34 višnje. Šta je to? Neka šifra, jel? Ustaški jezik. Jabuke su mrtve, a višnje ranjene. Ja. Znači, čista zajebanci. A ovi čejeni, to su, jel, Indijanci? Ne, do Bogu. To su četnici. Ovi vaši parovani što pijani pjevaju da će klat Hrvate. Pa bi ih vi ustaše odmah postreljali. Jer ne volite naše nove narodne pesme. A imao si priliku da se izvučeš. Nalećio si na mene. Jebote, tek ti je 27. A ne, pričasno gineš za svog jastreba. Za dedu Medu. Za razbojnika koji je ubijao naše zarobljenike. Koliko ja znam, nije. Ima čovjek najvišu vojnu školu, zna međunarodna ratna pravila prema tome. Kulturan čovjek, nema šta. A gde je držao te zarobljenike u pičke materinoj? U Vukovaru nema jedna čitava kuća, ova moja soba jedina ima prozore. Petina za pacove. Bili su u podrumima, cijeli grad je živio u podrumima, čovječe. 15.000 civila, ej! Što nije? Slušaj me dobro. Ovaj tvoj Glavašević još je u Vukovaru. Važan nam je. A tebi je važna tvoja glava. Bojiš se? Ej, bre, štete, mladci. A ako se plašiš od svojih, veruj. Ovo znamo samo ti i ja. Hajde. Reci, bre, gde se krije? U Vinkovcima. U Vinkovcima, ako je tamo stigao. U Vinkovcima. Pa da. Krenuli smo zajedno. On je bio druga grupa iza nas. Pa lažeš. Krio se u bolnici zajedno s onim drugim onkom s tog radija. Branimirom Polovinom. Hoćeš da ga vidiš? Bane! Dovedi onog s radija. Veruješ li sad? Pokupite one lešove ispod prozora i nosite ono negde. A ovo vam je vredio za dvojicu, je li tako? Majstor tehnike, a razume se i u novinarstvo, što bi Švabo rekao, cura za sve. Toga vodi Đuri, neka ga vozi za hangar, a ovaj nek ostane još malo, možda se predomislio, sedi tu. Sedi! E, Đole ovde, slušaj, dovedi mi odmah onu našu Zazu iz bolnice. Rekao sam odmah. Uhvatit ću tog Glavaševića za 2 sata. Makar Vukovar preoro. Jes čuo? Stani! Skoro te nisam prepoznala. Gde ga vodiš? Đuri, odeđem za Ovčaru. Znači, noćas putuješ. Kuda? Na nebo.
svojim ustašama. Jako si se promijenila, Radojka. Baš jako. Sjećam se, u školi si bila zaljubljena do uši u onog jednog ustašu. Kojeg? U Bucu. Mog oca su ubili vaši u Borovom selu. To znaš? Ne znam. I ja bih ostala bez glave da nisam pobegla. Puno je izginulo i vaših i naših. Ali vi ste prvi počeli. Mitingovali ste, dizali pobunu, hoćete etnički čistu Veliku Srbiju. Sve je vaše odavde do Beča. A malo je previše. Šta ćemo, Jankiću moj, a? Pukle glave, pa sad znamo ko je ko. Dajemo nove hlače, nek se ne bruka. U školi je bio pravi kicoš. Tatino dete. Cure su trčale oko njega ko muhe oko konjskog repa. Hvala na komplimentu. Odlikaš. Petica iz matematike, a čiste jedinice iz politike. I dobro ga čuvaj. Da je srao na radiju skoro bolje od onog Glavaševića Puniše. Siniše, Radojka. Vodi ga. Gde je Đuro? Odvezo je Turu u hangar. Čekaj ga tu. U redu. Ti sedi. Šta ona radi ovi? Političarka. Šešeljev kadar. Stari. Možeš ti. Studiraš nešto? Druga godina psihologije. Onda si upao na pravo mjesto. A ti si završio pravo? U čem sudiš? Pa niko još tako nije odgovarao na jor. On je za vas. Maro žele ga odredio za hangar. Viško materno, pa sad sam ih odvezao. Ima li još koji? Nema. Dobro, vodi ga van, pa će s onima iz bolnice. Prostite, može jedno pitanje, molim vas, gospodine kapitane. Pitaj. Recite, taj hangar na Ovčari, to je zadnja stanica ili... Kako to misliš, zadnja? Pa prije nego nas poubijate. Jel čuješ, Đure, a? Majku ti jebem ustašku. Još pitaš. 3 mjeseca si preko radija trovao narod. Sad ćeš da platiš ceh. Toliko da znaš. S kamatama ćeš platit. Govno! Lično ću te obesit. Ajde, vodi pse to. Vodi pse to. Mrš! Mrš! Stigla je zraza. Da je. A ovo džubre čutljivo nek vode u hangar. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Izvoli. Sedi. Sedi.